Kada neko kaže u kafani se osjećam kao kod kuće, to je neka vrsta kontradikcije, jel da? Dakle, kafana je pre svega javno mesto, o tome govori činjenica da se čuveni engleski pub, zapravo pun njegov naziv jeste public house. Da me prevodim na srpski zvuči vulgarno, ali javni prostor, jel da? Dakle, o tom javnom prostoru je reč u ovoj kafanologiji. Pritom, moram na samom početku da kažem da, naravno, zahvaljujući činjenici što je reč o ne znam koliko autora, 40-ak mi se čini, jel da? I više. Ne može biti reči o nekakvom sistematskom istraživanju i pristupu koje na nekakav deduktivno-analitički način pokriva fenomen kafane. Kada bih hteo da nađem poređenje koje bi pokrilo ovu knjigu, onda bih upotrebio predstavu Pečvorka, odnosno srpski rečeno krpare, jel da? Dakle, raznolikih delova i priloga autora koji iz najrazličitijih perspektiva, polazeći od vlastitog iskustva, u nekim tekstima polazeći od zavidnog obima korišćenja literature, govore o fenomenu kafane i čitavo taj pristup pretvaraju u nešto što je kafanologija. Ono što je moj utisak neki čitajući kafanologiju jeste da u koju god oblast da su svrstani tekstovi njihovi autori, dakle bilo da je reč o istorijskom osvrtu, bilo da je reč o nekom hroničarskom zapisu, o nekom naučnom tekstu. Ono što je zajedničko većini tekstova iz kafanologije jeste to da su pisani pitkim stilom. Dakle, ova knjiga će biti razumljiva i onima koji nisu toliko možda upućeni u te neke naučne termine. Jednostavno, to ne treba da nas čudi ako znamo ko stoji iza kafanologije. I na taj način zapravo ova knjiga koja u suštinski jeste i svojevrsni nastavak prethodne knjige Džerime, zapravo nastavlja i tu taj kontakt neposredni sa čitaocima. To je dobro jer naravno mnogi sociološki, sad mogu ajde iz svoje struke da kažem primer, tekstovi često se zatvore u sopstvenu stručnu terminologiju i onda otprilike to niko osim nekih drugih sociologa iz kolegijalnih razloga ne čita. Kafana je prevaziđena institucija, sad onako teška reč, pa sad pokušam da biram, a vidim sastav ovde u publici, onako više pripada ovim našim analognim generacijama nego ovim novim digitalnim. Tako da nisam siguran koliko kafana kao institucija će uopšte za 50-ak godina i postojati u onom obliku kako mi pamtimo. Dakle, mesto čiji je osnovni kulturološki kod javnost, obznanjenost, što bi rekao Ljuba Tadić, čija osnovna uloga, ono što bi rekao Habermas, proizvodnja javnog mišljenja, javnog mnjenja. Podtekst svega toga je komunikacija. Današnje generacije, a uveren sam ove koje dolaze, će sve više ići u tom pravcu, izlazak u javnost podrazumeva tajnovitost i podrazumeva usamljenost. Lekari su mi zabranili bilo kakav odlazak u kafanu, a kamoli trošenje alkohola i sve ono što ide uz to, pušenje i tako dalje. Sa Romima sam završio, oni su poprilično emancipovani, još malo treba da izađu na svetlo dana, pa eto i da budu predmet nekog studiranja na fakultetu. Ja sam non stop pod beta blokatorima, pa se ljubavi samo prisećam. Šta mi ostaje? Ima neke logike. Ostaje mi samo da zatvorim krug, a to znači da se vratim religiji i Bogu. A to izgleda ide i sa stanjem, a ide i sa godinama sa koje dolaze. Bez obzira na ovo ograničenja, ja idem u viziju i idem da budem i praktični kafanolog. Ako sam bio praktični sociolog religije, pa i romolog, ostajem do kraja i praktični kafanolog.